ređala iznoseći koje kakve budalaštine, gluposti, neistine. Eto, ja bih stvarno voleo da znam šta se tu desilo i zašto se ti tako ponašaš. Kija, ako je to sve bilo tako kako si ti rekla, ako sam ja dobro ukapirao, da ti je Fića vratio osmeh na lici, da si se pored njega osjećala zaista super, zašto se ti onda nisi malo više potrudila da se to nastavi, da to bude onako kao što je bilo pre nego što su se desile neke druge stvari? Prvo ću da pozdravim Duška i da ga pitam zašto nije sačekao da uđemo zajedno, da mu ja tamo malo smetam.